Pozdrav svima ljudi, evo nas u prvoj epizodi našeg kanala, mi ćemo da igramo Skyward na full Intex serveru i neki bugovi i dalje igra, ne, svi su popunjena mesta, Lucky Games, evo počelo je, Gozdni Kramp, Drveni mač, Kameni mač, dajmo da! Gvozdeni mač. Ovo mi treba, ovo i ovo. Ok, idemo da vidimo drugi chest. I link naše Facebook stranice ćete imati u opisu. Da, imam stik. Ok, imam stika. Ok, sad ćemo mi to lepo. Inače, ako se pitate koja je tekstura, tekstura vam je Marx Delpho Treasure Pack. Ovo tu, tako tu, ovo je kamen, tako tu, da jedemo i pikamo na da li ima dole neki čest? Dole ne. Ok, ja sam imao crafting table. Ok, baš me briga. Strele nećemo uzimati. Samo jabukice imamo. Ajde. Otvori se. Diamonds. 1. A gdje je golden apple? Daj, moguće ovo se pojavi. Čankovi. Čak vidim koliko mi je čankova. Čankova mi je 0. Sam ga killova, nisam. I GG! Ja ću ovdje da se zaštekam dok se ne oporavim. Tako da zatvorim. Tako. Ok, da vidimo šta im bolje ništa. Samo ovo možemo napraviti. DMD sapunice. Tako. Imam krampa. Imam i ovo. Button chanting. Evo, mama, sad ću samo da snimim. Izvinite zbog ovo, mama me zove, moram da idem. Ima ljudi, koga možemo killati? Ne! Odigrat ćemo još jednu. Ne, bili smo treći, ali sad ćemo prvi. Ovdje pade snijeg. Stiže bubolenja. Šta ti reći? Hop, dobro da se ovdje čestovi. Izvinite, zbog malo. Znam se. Ovdje što je gore. Pače ovo! Valjda jeste. Jeste, opa. Ovo.
Treći neki umro. Ne znam zbog čega, mi ćemo ovako na brzinu da skočimo i to se ništa ne desi. Ovi igrači se odjednom ubijaju. Andrew Pearl. Game Fishing Road. Čekaj kako, aha. Ajde bre. A vidim zašto se ne vidim. Da, meni treba kapica. Kapica. Kako imam kartofnice? Ima bolje. Kartofnice. Da se cancu. What? Ja nikog ne vidim. Pa kad sam i čankovi na 0. F3. 27 čank, 26. Ma idem ja na vodru. Aha, ovo je neko ostrvo. Okej, ljudi. Otkupi sve. Vidiš? Sam ovaj buk. Daj, imam li kampa ja? Ne. Ovako, da, de. Nešto laga jako. Možda. Laga. Tu mogu. Okej, ljudi, ajde zadnja partija. Okej. Okej, ljudi, sad moramo da radimo. Zašto sam trošio bez veze